sad imamo već mnogo više iskustva, mnogo tema je o kojima smo pričali do sada i mislim ono po čemu se najviše razlikujemo iz godine u godinu je to što shvatamo da nije dovoljno da pričamo, nego nakon završetka konferencije da pokušamo nešto od ovoga o čemu smo pričali da sprovedemo u delo. Bilo da su to promene u nekim našim ličnim životima, bilo da su to u krajnjem slučaju promene u zakonima, čemu težimo i sa čime mi bili jako srećni i zadovoljni. Jedna od poruka panela jeste odvaži se, osnaži se. Koja je vaša poruka ženama kako da se odvaže i osnaže i urade ono što su uvijek želele? To je zanimljivo pitanje. Jedna važna stvar koja mi pada na pamet, to je podrška. Žene uvek traže podršku i retko kad nešto čine bez podrške. Ja bih htela da kažem i da ohrabrim naše žene da se oslone same na sebe i da neće imati podršku u svakom trenutku, ali je važno da veruju u sebe, jer ako ne veruju u sebe, niko neće verovati u njih, tako da, da bi zaista preduzele neke stvari koje su velike, koje su važne i koje žele, treba da imaju više hrabrosti i da se manje oslanjaju na druge.